Poštovani gledalci, kada sam juče objavila ko će biti moji gosti, imali ste mnogo pitanja, slali ste mi zaista veoma interesantna pitanja za mog gosta koji mi se pridružio. U pitanju je Teša Tešanović, kolega novinar, tako da ukoliko sada želite lično da mu postavite pitanje, to možete učiniti na broj telefona 011-265-0485. Naš dobro poznat broj telefona, otvoren za sve. Šta god želite, možete da pitate. Ali ja ću pre svega da mu poželim dobrodošlicu. Hvala ti i zaista mi je drago da sam na ovoj vašoj televiziji, pratim vaš rad i želeo bih da pohvalim rad ove televizije i rad vas kao novinara. Hvala, takođe, uzvraćam komplimente. Pa evo da počnemo sa jednim klasičnim pitanjem, a to je kako danas izgleda medijska slika u Srbiji. Znam i sama da i vi kao i mi možda na neki način imate neke poteškoće, pa se kritikuje dosta sam program koji se proizvodi. Pa medijska slika u Srbiji izgleda više nego očajna. Ako izuzmemo par medija koji su objektivni, uključujući vašu televiziju, List koji imate na stolu Danas i još par nekih medija, recimo TV Šabac, u Srbiji vlada jednoumlje jer su mediji stavljeni u službu Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Profesor Slobodan Antonić je pre dolaska naprednjaka na vlast 2012. rekao, pošto su naprednjaci kritikovali kako je režim Borisa Tadića vodio Srbiju, uključujući medijsku sliku Srbije, da u slučaju da naprednjaci dođu na vlast, da će svi mediji ličiti na ono što je tada ličio KCN, ne sadašnji KCN, nego KCN dok je primao neke donacije od naprednjaka i dok su tamo vodili program naprednjački voditelji. I tadašnji, ako se gledalci čekaju, čuveni Fokus radio. Za tadašnje doba, za standarde te 2012. to je bilo apsolutno dno dna. Međutim, kada mi pogledamo danas kako piše Kurir, kako izgledaju prilozi recimo na Vestima, na Pinku, mi vidimo da je celokupna medijska scena Srbije pretvorena ono što su bile emisije Vladimira Đukanovića na Fokus radiju pre 2012. A to je neprofesionalizam, vređanje opozicije, hajka na bilo koga ko se ne slaže sa politikom Aleksandra Vučića i velika vulgarnost i primitivizam. Da, kada govorimo o toj nekoj pristrasnosti, ona je i tekako primetna u mnogim medijima. Ne samo u elektronskim, već i u ovim pisanim, zar ne? Naravno, evo recimo navešću da se koriste neka kolokvijalna imena. Recimo, ja svi znaju da nisam glasač Saše Jankovića, ali recimo Informer i slični mediji kada govore o njima ne oslovljavaju ga sa njegovim imenom, Saša Janković, nego koriste neke nadimke, Sale, Prangija. Daju se namerno neki izmišljeni nadimci da bi ta osoba se asocirala sa kriminalom, jer svi znamo ko je imao nadimke tipa Prangija, ovo ono, to su imali uglavnom kriminalci. Taj način izveštavanja pre svega šteti, na duge staze će štetiti Aleksandru Vučiću, jer pitanje je koliko će to narod moći da trpi, ali vi kao novinar vi imate neku dužnost, privatno možete da budete i za ovu i za onu stranku, možete čak i da budete za vlast, ali vi morate u vašem TV prilogu, u vašem novinskom članku da zadržite neki minimalni nivo pristojnosti i objektivnosti, a u slučaju Informera mi to nemamo, a mi znamo da Informer uređuje direktno Aleksandar Vučić i da kada vidite one naslove, a naslovi su zaista šokantni, ispod svakog nivoa u svakoj državi bi ta novina platila žestoku kaznu ili bi morala da bude povučena iz tiraža ili neko regulatorno telo bi postojalo koje bi to regulisalo. Kada vidimo takav naslov, mi moramo znamo da je takav naslov smislio lično Aleksandar Vučić, čak ne ni Dragan Vučićević. Zato su ti naslovi toliko skandalozni i šokantni. Da, vrlo kreativno, ja bih rekla. Između ostalog. Pa kreativno, ne znam kako oni smišljaju. Suština cele priče u vezi Informera je da se opozicija uvalja kroz blato. A ne da se uvalja kroz blato zato što je mnogo dobra ili zato što je mnogo loša, nego da bi se narodu stvorila slika, pa dobro, znam, ne valja Vučić, ali kad vidim ovu opoziciju, nisu ni oni sad ne znam kakvi. Pa šta da radim, ajde, nek ostane, makar se trudi, čovek radi nešto, cima se, a ovi ne valjaju ni za šta. Dobro, evo kada govorimo konkretno o vašim emisijama u kojima su zaista iznete mnoge činjenice koje su mnogima zasmetale, znamo i sami, mogli smo da pročitamo u pojedinim medijima da ste i vi lično imali mnogih problema. Od upada bije u vaš stan, jel tako, gde su vam potražili snimak. Snimak snimka Đorđe Višekrune koji sam ja snimio u Amsterdamu, to je drugi snimak Đorđe Višekrune koji sam snimio. U tom snimku Đorđe Višekrune nije rekao ne znam šta spektakl,
spektakularno, ali je nastavio priču svoju iz prvog intervjua. Đorđe Višekrun je jedan naprednjački insajder, čovjek koji je bio u vrhu Srpske napredne stranke, a koji je izašao iz Srpske napredne stranke i koji sad ima neke podatke o članovima Srpske napredne stranke. Ja ne znam da li su ti podaci tačni ili ne, ali ono što znam je da takav čovjek zaslužuje medijski prostor, naročito zbog težine informacije koje ima da iznese. Dobro. Oni su taj meni snimak oduzeli pod izgovorom da je snimak, kao što su rekli, pretnja za nacionalnu bezbednost Srbije, da vređa ličnost predsjednika Srbije. Glavni problem koji postoji danas sa BIA-om je što je BIA samo oruđe u rukama režima Aleksandra Vučića i BIA ne radi svoj posao. Posao je BIA da otkriva teroriste, da otkriva ljudi koji ugrožavaju ustavni poredak Republike Srbije, da se bavi istraživanjem nekog visokog kriminala, povezanosti kriminala i politike i slično. Trenutno BIA se bavi onim što vidite na naslovnicama Informera. Oni skupljaju, oni se bave džubretarenjem, skupljaju materijal za blaćenje lidera opozicije. To se je posebno intenziviralo od kad je Bratislav Gašić, koji je pritom čisto da istakne još uvijek funkcioner stranke. I to je jedan skandal, nigde u svijetu vi nemate da neko je u isto vrijeme predsjednik, direktor najveće obavještajne službe u državi i funkcioner vladajuće stranke, jer to je automatski sukob interesa. Od kada je Bratislav Gašić došao na čelo BIA-e, to se je dodatno intenziviralo. Operativci BIA-e su dobili zadatke da samo love opoziciju, da prisluškuju pripadnike opozicije, da prisluškuju slobodne novinare, da rade na gašenju i ono malo opozicije i slobodne misli što imamo u Srbiji. I ja mislim iskreno da će jednog dana kada bude pao režim Aleksandra Vučića neko iz Bezbednostno-informativne agencije, ne za slučaj mene, nego za slučaj svih ostalih opozicionara i ostalih novinara koji pišu slobodno i bave se svojom delatnošću, morati i pred sudom da odgovara. I to je glavni problem koji mi imamo, što niko iz bezbednostnih krugova od 45. do danas nije odgovarao. Mi u toj agenciji imamo kontinuitet jedne politike koja je došla na vlast revolucionarnim sredstvima 45. Znamo s kakvim ishodima i sa kakvim žrtvama i koja i dan danas kroji kapu u Srbiji i vodi politiku u Srbiji, a pritom niko nikada nije odgovarao za to. Eventualno je bilo nekih sudskih procesa za ubistvo Ćuruvije i slično, ali imate čitava ubistva iz 90-ih, imate ponašanje te iste službe tokom komunističkog režima, da niko nije krivično odgovarao niti završio u zatvoru. Ja se nadam kogod bude došao na vlast posle Aleksandra Vučića će to promijeniti. Da, ako se ne varam, i vama su ljudi koji su došli u vaš stan rekli da oni prosto samo moraju da rade svoj Naravno, posao. Naravno, to su fini ljudi. Ja nemam ništa protiv običnih operativaca BIA-e. To su fini ljudi koji rade svoj posao, mada to je nirmerški argument koji je moralno vrlo diskutabilan, kao mi radimo samo svoj posao. Ali problem nisu čak tu ni oni. Problem tu je Aleksandar Vučić, koji je zloupotrebljava službe bezbednosti. Problem toga su visoki operativci Bezbednostno-informativne agencije koji su dopustili, uprkos njihovog profesionalizma i iskustva u koje ni ja ne sumnjam, niti niko sumnja, da budu instrument u rukama režima Aleksandra Vučića. Dobro, ali ako pričamo o nekom strahu, ako sam vas dobro razumela, među takvim ljudima, šta onda da očekujemo od građana Srbije koji se bave nekim, da kažem, manje odgovornim poslom, a uslovljeni su da moraju da ćute, trpe i da se na neki način plaše da neće izgubiti čak ni taj minimalac koji primaju? Apsolutno se slažem, mada kod njih ja mislim da čak nije reč ni o strahu, već problem je što mi živimo u sistemu gdje se poltronstvo i ulizivanje nagrađuje. I zbog toga oni su navikli da se ulizuju svakoj vlasti. Sada zahtevi ove vlasti zbog totalitarne prirode režima Aleksandra Vučića su mnogo oštriji nego što je recimo Demokratska stranka zahtevala, mada ja sam uveren da i Demokratska stranka za vreme svoje vladavine i tekako zloupotrebljavala službe bezbednosti i oni jednostavno rade samo ono što se očekuje od njih da napreduju. I ne samo to, dobar deo ljudi u bezbednostnim strukturama, nažalost i u policiji, imaju svoje neke privatne kombinacije, drže neke navijače, kriminalce, reketiraju neke biznismene i da bi oni mogli da održe svoje privatne poslove kojim se mnogo veće pare nego što je njihova plata, koja je poprilično mala kao i sve plate u Srbiji, oni moraju da rade neke prljave poslove da bi im se progledalo kroz prste. A i to je problem što se na pozicije u Srbiji uglavnom postavljaju ljudi koji imaju dosije. I onda je vrlo lako da bilo koga ucenite za bilo šta, jer svako ima neki dosije, neki papir u fioci za vas. I onda ako ne radite onako kako gazda kaže, uvek može da se izvadi papir, uvek možete vi da budete sa druge strane. Da ne budete onaj koji istražuje, nego da budete onaj koga istražuju. I to je veliki problem.
Da, kako onda govorimo, tačnije predsednik Aleksandar Vučić je juče izjavio da je medijska slika u Srbiji veoma dobra, da je čak bolja nego što je bila u vreme Demokratske stranke. Dakle, pričamo o nekim slobodnim medijima. Evo, vi ste izneli konkretan primjer ono što se vama lično desilo. Drugim kolegama, mi smo samo odlučili javno, a progovorimo o tome. Ja verujem da ima puno pritisaka i na druge kolege, ali da oni jednostavno ćute zato što i priprečeno im je porodicom, poslom, ugrožena im je bezbednost, ugroženo im je poslovanje medija i ne bi baš toliko javno da izlaze. Ali ja sam uveren da svi mediji u Srbiji trpe nekakav pritisak od Bezbednostno-informativne agencije i da je to jednostavno činjenica. A sad što se tiče tvrdnje Vučića, pa problem je tu problem različitih standarda. Mi smo se toliko kao društvo podvojili između opozicije i vlasti da ne vidimo jedne druge. Imao sam prilike, recimo, posle emisije jedan gost moj koji je relativno blizak Srpskoj naprednoj stranci, ali nije član Srpske napredne stranke, rekao je da je gostovao u jednom mediji sa članom Srpske napredne stranke, gde je ono možda minimalno bio kritičan prema Vučiću i da je posle te emisije taj član Srpske napredne stranke se izdrao, nije izdrao, ali baš ono iskritikovao ga poprilično kao što ti toliko napadaš režim. Oni su sad došli do tog nivoa bahatosti i bezobraznosti da ne mogu da podnesu ni najmanju količinu kritike. Tako da kada Aleksandar Vučić kaže da je medijska slika u Srbiji dobra, da, on to kaže, zato što za njega je skandalozno postoji bilo kakav opozicioni medij, bilo kakav medij koji objektivno izveštava i koji pušta bilo koga ko je protivnik njegovog režima, da uopšte izađe u program. On bi želeo da svi mediji u Srbiji izgledaju kao što izgleda Pink, kao što izgleda Informer, kao što izgledaju tako njegovi, kao što recimo izgleda Srpski Telegraf, da budu bukvalno isključivo posvećeni ciljem blaćenja opozicije i hvaljenja lika i dela Aleksandra Vučića. Tako da iz njegovog ugla medijska scena Srbije... To im ne izgleda tako loše, jel? Ne izgleda tako loše zato što šta se opozicija buni? Imaju evo vas, imaju ne znam, meni jedan, imaju danas, imaju neke medije, ono... Tako da verujem da on ni ne kapira to. Evo imamo neko na telefonskoj vezi da vidimo... Može, slobodno. Ima li nekog pitanja? Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan, u programu ste. Javite se slobodno, evo tu smo. Dobar dan. Dobar dan, u programu ste. Više niste. Više niste, ajde ako se neko drugi javi, nije nikak problem. Tu smo. Recite ako imate neko pitanje, ali ako se neko javi. Hvala vam na tome. Dobro, malo se i šalimo nekako i kroz humor narodu može da se prenese neke mnogo dobre poruke. Može, naravno. Evo tu bi izdvojio kolegu Marka Vidojkovića koji ima svoju humorističku emisiju. Tu je i Zoran Kesić koji kroz satiru tako pokušava da pokaže malo drugačiju stranu Srbije. Ali on je sankcionisan i njemu se sad skratila emisija pa je ukinuta jedno vreme. Je ukinuta jedno vreme pa sam čuo privatno da je bilo nekih pritisaka na njega da manje pominje Aleksandra Vučića. I pritom, znate šta je problem? Gospodin Kesić je relativno objektivan u svojoj emisiji. On napada i vlast, napada i opoziciju i to izgleda kao što bi trebala da izgleda neka satirična emisija tog tipa. Međutim, za naprednjake, ta njegova emisija, oprko što je objektivna emisija, što i opoziciju napada i tekako, je primer, dokaz vrhunskog bezobrazluka, dokaz da u Srbiji se vlast napada na široko, jer eto, Kesić dobije tih svojih 24 minuta, sad to više nije ni 24 minuta, ima 15, ima koliko? 8 minuta manje, ja mislim. 8 minuta manje ima. To što dobije, ne znam, ispod 20 minuta Kesić jednom nedeljno, to je dokaz da je vrhunski bezobrazluk vlada u Srbiji i napadanje Aleksandra Vučića. I to govori o tome koliko ti ljudi su izvan kontakta sa realnošću, koliko za njih ono što su standardi slobodnih medija nema veze sa onom što su standardi slobodnih medija u svetu. Oni žele da svi mediji jednostavno se bave samo veličanjem lika i dela Aleksandra Vučića. U suštini, ono što Aleksandar Vučić radi u medijima je obnova titoizma. Titoistička praksa da mediji ne smiju da pišu ništa protiv vlasti, sada se obnavlja i mi imamo takve naslove, mi imamo takve emisije i to prihvata deo naročito starije populacije u Srbiji, penzionerske populacije, jer u tome vide novog Tita i novu SFRJ. Da, danas se politički protivnici u Srbiji smatraju neprijateljima. Što, evo, pomenuli ste kakva je situacija u svetu po pitanju medija, ali svuda se politički protivnici smatraju upravo protivnicima, gde treba da se negde mere. Ovde su po defoltu neprijatelji. Da, ali svugde imate normalnu politiku dijaloga, recimo kad pogledate politički život u Nemačkoj, u Francuskoj, čak i u
SAD-u, mada SAD nije najbolji primer, svugde se prihvata da je politički protivnik neko ko je tu i da u demokratskom sistemu politički protivnik služi da iznese vaše loše tačke, da bi narod mogao da proceni da li valjate ili ne valjate, da li vi treba da se ispravite ili ne ispravite i možda eventualno ako ne valjate da se promeni vlast. I to se svugde posmatra kao deo normalnog političkog procesa. Vi imate slučajeve u ostalim evropskim državama da vlastite kako ide na duele sa opozicijom, da se tu razmenjuje mišljenje, da vi tu imate jedan ton dijaloga, uvažavanja, parlamentarnost. U Srbiji to ne postoji. U Srbiji svako ko nije za Aleksandra Vučića je proglašen narodnim neprijateljem i proglašen jednim bezobraznim čovjekom koji radi za zapadne službe, koji pokušava da sruši režim koji nam je doneo eto toliko dobrih stvari. Rezultati režima se šminkaju u medijima, govori se o ekonomskim rezultatima koje ne postoje, govori se o rezultatima na nivou grada Beograda koje ne postoje, rezultatima o spoljnoj politici ne postoji. Vučić je jednom čak rekao, nama ide toliko dobro da je meni sramota jednostavno toga. Ali to su neke bizarne izjave u koje ne verujem da ni on sam ne veruje, ali nažalost to jadno biračko telo koje glasa za njega veruje u to, nadaju se bolje sutra, ja njih ne krivim. Toliko su ih razočarali svi. I Milošević i posle toga vlast DOS-a, da žele sad makar malo nade, da im neko kaže evo bit će bolje, živeće se bolje 2020. 2022. Samo malo da se strpimo, primirimo, Srbija ima neku budućnost. Da, evo kad ste pomenuli kako se šminkaju te neke informacije koje se plasiraju u javnosti, juče sam gledala vesti na jednoj gradskoj televiziji, eto tako ćemo je nazvati, i zaista sam pomislila da je, pošto nisam iz Beograda, da je Beograđanima mnogo dobro, da zaista nemaju nikakvih problema. Pričalo se o vrtićima, o tome kako danas treba posvetiti mnogo pažnje deci i tako dalje. Znamo i sami, evo političari gostujući u ovoj emisiji su govorili da je problem najveći u tome što nema dovoljno vrtića. Međutim, kada sam pustila te vesti, shvatila sam da zapravo Beograđani nemaju nikakav problem. I to nije samo problem, to nije samo situacija na toj televiziji, već i na mnogim drugim, je li tako? Znate o kojoj televiziji pričam? Znam, naravno, svi znamo o kojoj televiziji pričate. Postoje samo dve televizije koje skandalozno tako izveštavaju, to je TV Pink i to je Studio B i ne znam se koja je gora od gore od te dve televizije. Nisam gledala Pink, da. Kako se zove, kada govore Srpska napredna stranka o svojim rezultatima na nivou grada, pominju njihove fantomske projekte, kule od gradova poput Beograda na vodi, s kojom je svakome jasno da je obično pranje para i da od toga neće biti ništa, ali ne pominju recimo da pola Beograda nema kanalizaciju, da nemamo najosnovnije infrastrukturne projekte rešene, da imamo veliki problem sa kolapsima u saobraćaju, da nikad nije završena obilaznica oko Beograda. Ne pominju također još jednu stvar koja se svugde propušta, a to je da Beograd u ekonomskom smislu je čak propao. Za ljude iz unutrašnjosti koji su došli iz još devastiranijih sredina, to će delovati čudno, ali ja znam u Beogradu masovno mladi odlaze iz Beograda. Rade za kao obezbeđenje po maksima za 20-30 hiljada, rade velike satnice, pola Beograda nema za egzistenciju, jer Beograd nije samo Senjak, Dedinje, Stari grad, Vračar. Beograd je tamo kada odemo i Ripanj, Rušanj, Voždovac, Čukarica i oni obodni delovi Krnjača, Borča, Ovča, Altina, gde zaista živi radnička klasa koja jedva sastavlja kraj sa krajem, a niko se nije potrudio ni iz republičke vlasti, ni iz gradske vlasti, da nekako nađe radna mesta za te silne ljude koji žive u Beogradu, jer činjenica da je velika količina ljudi nagrnula u Beograd, zato što u manjim mestima nemate ni tu platu od 20.000, nemate ništa. Ali o tome se ne priča, priča se samo o nekom šminkanju grada, o nekim tako projektima koji lepo vizualno izgledaju, o kićenju grada. Evo, ja sam bio u Knez Mihajlovoj 29. septembra i tačno 29. septembra bila postavljena rasveta. Ja ne znam kome služi ta rasveta, valjda ljudima koji se vratili iz letovanja da vide da je rasveta upaljena pa da ih to malo razveseli. Ali o tim stvarima niko ne govori. Ne govori se također ni da ništa nije urađeno za vreme vladavine Siniše Malog, da je Siniša Malo definitivno jedan od najgorih gradonačelnika u Beogradu, a da čak ni ne upravlja gradom, jer svi znaju da gradom upravlja gradski menadžer Goran Vesić.
Da. Ali gledajući Studio B rekli biste da je sve sjajno. Međutim, niko ne obraća pažnju na te neke osnovne stvari. Recimo, GSP nam se raspada. Vi ne možete da uđete u te gradske prevoze koliko se to raspada. Buka, dim, gužva u njima, polupolupani autobusi, nema obnove voznog parka. Gde god da se uhvatite na nivou grada Beograda, imate propast koju je ostavila naprednjačka vlast. Ja mislim da najbolja slika života u Beogradu može da se vidi upravo ukoliko uđete u autobus, jedan gradski, nevažno koji je broj. Naravno, i to su ljudi koji su se zbili i ne možete da uđete pa ono, dođe do toga da se toliko zbio jer je malo linija štede na gorivu, da ono ljudi ne mogu da zatvore vrata. Naravno u periodima špica, ako krenete rano kad ljudi idu na posao ili oko 17 časova kad krenete. To je zaista tuga i beda vidjeti. Vi vidite ljude u odelima, ljude ono koji su već srednja klasa. Kako se voze gradskim svaki dan, zato što nemaju para za gorivo, nemaju para da održavaju auto. To je katastrofa koliko siromašno sada narod u Srbiji živi, ali ja se bojim da naše vladajuće elite to ne vide. Pa dobro, ne voze se autobus. Ne voze se autobusom i tekako. Da, onda dođe komunalna policija, pa ukoliko neko nema novca za taj bus plus koji su obećavali da će ukinuti. Komunalna policija je jedna totalitarna institucija. Oni služe tu da maltretiraju one jadne ljude koji prodaju one drangulije na ulici da prežive, da maltretiraju ljudi u GSP-u, da se bave tim nekim komunalnim fašizmom. Ne znam, ako je negde neko prijavio da je neko postavio kontejner par 10 cm levo, desno da dolaze. Mislim, sve su to poslovi. Razlog zašto je uvedena komunalna policija, zašto prava policija su ljudi sa dostojanstvom, ljudi sa čašću, ljudi koji imaju ipak neki integritet i koji se ne bi bavili tim poslom. I onda je, doduše to nije uvela Srpska napredna stranka, to je uveo prethodni režim, uvedena komunalna policija pre svega da bi se zaposlili partijski kadrovi, a kao drugo da bi služila za terorisanje građana, jer je to policiji bilo ispod časti. I problem komunalne policije je ne samo što su se oni bave glupostima, nego što su u svom ophođenju vrlo bahati. Vi kada pričate sa običnom policijom, to su ipak gospoda. A komunalna policija je vrlo bahata i ona je umislila da je nešto izvan policije. Ja sam pričao sa pravom policijom. Prava policija izuzetno privatno prezire komunalnu policiju i ne shvata šta će to nama uopšte. Tako da ja smatram, moje lično privatno mišljenje, komunalnu policiju trebalo ukinuti, a deo nadležnosti toga prebaciti na običnu policiju. Da, pa dobro, to su kompleksi niže vrednosti, verovatno. Jesu. Vi imate te ljude koji su iskompleksirani, koji nalaze poslove preko stranaka, koji nisu ništa mogli da urade, koji su kupili diplomu na nekom nepostojećem privatnom fakultetu i sad ono kad vi njima date neku značku, neku funkciju, oni su umislili da su iznad ostalih, uniformu, onda oni koriste to da maltretiraju. Ja imam jednog prijatelja koji je socijalno ugrožen, čija majka i oni, pošto nema oca, preživljava tako što prodaje neke drangulije na ulici. On meni stalno priča kako komunalni policajci maltretiraju njegovu majku, kako vređaju, slično. A pritom to su ljudi koji žive od nekih 15-20 hiljada koji skupe prodavajući neke džinđuve na ulici. I to je strašno kako se vladajući režim iživljava na tom sirotinjom. Šta biste pitali gospodina Aleksandra Vučića da je ovde sa nama sada u studiju? Pa ne znam, pitao bi ga prvo zašto. Zašto sve ovo? Jer ima neki razlog zašto. Evo, čak i neko konkretno pitanje, ni Beograd na vodi, ni rad bezbednostnih agencija, ni krađu na izborima koje je napravio. Zašto sve ovo? Jer ste maltretirali kad si bio mali. Ja ne znam šta je problem njegov. To bi bilo pitanje. To bi definitivno bilo pitanje, jer odakle sva ta zloba kod njega? Dobro, nažalost, odgovor na to pitanje ne možemo da dobijemo. Jeste pokušavali uopšte da stupite kao novinar? Ne, nisam, ali ne može. Ja sam čak čuo od novinara ne dopušta ni konferenciju za štampu da idu. Samo isključivo novinari medijskih kuća koje su njemu naklonjene smeju da idu i da postave pitanje. Jednom, ako iz nekog nezavisnog medija i uđete i postavite neko pitanje, to vam je prvi i poslednji put. Poslednji put više vas neće pustiti na konferenciju za štampu vlade, tako da, a recimo u svim normalnim državama praksa je da svi mogući mediji mogu da dođu na konferenciju za štampu, recimo u Beloj kući, i mediji koji nisu naklonjeni Trumpu i tekako mogu da uđu na konferenciju u Beloj kući i da postave pitanje, a kod nas jedino u Srbiji izgleda to problem. Dobro, ali vaše ime i prezime je bilo pomenuto na jednoj konferenciji? Pa jeste, to je u okviru onih protesta me nešto pomenuo, ali ja želim da mu se zahvalim, podsjetio me da imam 4 ispita na fakultetu koje treba da završim. Uveđi toga ima jedna zanimljiva stvar. Moja majka je slagala, pošto je sramota što ja nisam završio fakultet, ostalo mi 4 ispita, od 2008. slagala je ceo komšiluk da sam ja završio fakultet. Eto, takve su majke. I onda kada je Aleksandar Vučić
rekao to na televiziji, celo selo je saznalo da ja nisam završio fakultet, da je moja majka lagala. Moja majka nije smela u selu da uđe u prodavnicu. Pa napravio me baš problem. Ne, nije napravio problem, meni je to više bilo smešno i simpatično, kao što je problem. Ali kažem, do koje to mere ide, jer to je na nivou nekih seoskih tračeva, čime se on bavi. Ali ja mu eto zahvaljujem što me je podsjetio to za fakultet, mada jedino mislim da je neprimereno da se bavi sa mnom, jer ipak ja i moj posao je apsolutno nebitan. Mislim da bi trebao da ima neke bitnije državničke poslove kojima se bavi, ali ja mu svakako zahvaljujem na tome. Jeste ga bar poslušali, nešto ste uradili po tom pitanju? Pa hoću, evo sad spremam neke ispite, tako da eto. Dobro, da, ipak je kritika urodila plodom. Kritika je urodila plodom, zahvaljujem Aleksandru Vučiću. Da, kako se vi informišete, na koji način dolazite do podataka, obzirom na to da zaista u emisiji se iznose neke veoma važne stvari? Pa trudim se da pratim sve medije, kao novinar moram da pratim sve medije, one koji su opozicioni, koji su za vlast, pratim i taj Pink, Informer, pratim i Vaš mediji, pratim i Danas i Tabloid, pratim i neke portale. Posao novinara je takav da vam ode svaki dan sat, sat i po vremena na jednostavno prelistavanje vesti, čitanja, informisanje, morate pratiti šta se dešava u svetu, jer Srbija ipak nije ostrvo, povezani smo i sa nekim svetskim zbivanjima, ali to je posao čoveka koji radi u javnoj sferi da se informiše, tako da pratim sve medije. Postoje li prednosti možda jednog mladog čoveka koji se odlučio da bude na neki način opozicioni novinar? Pa prednost je to što ipak ja vidim te ljudi koji su za vlast ipak su omraženi. Kako? Vučić ima vlast, ima glasove ljudi koji rade u javnom sektoru, ima glasove tih penzionera, ima glasove koje kupi, ima glasove ljudi koji su stranci, koji su nekako prikačeni na taj sistem. Ali sad ideološki da neko podržava Vučića i smatra da je to stvarno onako iskreno, to je mali procenat. Tako da on u generalnoj populaciji, čak i među ljudima koji glasa za njega, je omražen. I niko ne voli kada se vi uvlačite režimu da biste dobili neku funkciju, neki posao, da biste sredili nešto sebi. Tako da je u tom smislu zahvalan. Ja kad odem recimo na pijacu među normalne ljude, kada se vozim gradskim prevozom, meni ljudi jave se, čestituju, kao svaka čast, ono, to što radite, volio bi da je više takvih medija. Tako da je u tom ljudskom smislu je jako zahvalno. Jer ipak ovi ljudi koji rade za režim su dosta omraženi. Ja to mogu da vidim po pregledima. Ja uvek kad sam ugošćavao ljudi koji su bliski režimu ili koji kaže prorežimske stave, barem na internetu kod te mlađe publike ili kod publike koje je obrazovanije, to jako loše prolazi. To je imalo katastrofalno malo pregleda. To su bili komentari gde ih pljuju. Jer ipak narod nije toliko sisao vesla, narod ipak vidi malo drugu stranu, tako da s te ljudske strane vrlo zahvalno, barem mogu mirno spavam. Da, koji je bio najbombastičniji intervju? Uf, ima ih više. Jelena Macić, Milovan Brkić, Đorđe Višekruna je bio bombastičan. Ima ih dosta. Milovan Brkić je poprilično onako potresao, pošto je on onako dosta kontroverzna ličnost sa svojim listom. Njegov intervju je bio poprilično zapažen. Da, i vi se ne libite onako da postavite konkretno direktna pitanja, pa čak i onako vrlo, vrlo provokativna. Ne možda po sagovornika, ali provokativna po onog koga pominjete. Znate na što mislim ili da objasnim? Naravno, nije mi nikakav problem. Ja smatram da postoje teme koje mediji u Srbiji ignorišu. Kao na primjer? To je teme poslovanja ljudi oko Vučića, njegovog brata, ekipe oko njega, kumova i poslova kojima se oni bave. Mi malo čujemo neke glasine da je neko nekog reketirao, da je neko nešto uradio, a mediji se time nažalost ne bave. Ja smatram da kao mediji, ako se već bavimo problemima opozicije, a bavimo se i tekako, i smatram da treba se bavimo problemima opozicije, ajde malo se bavimo i kontroverznim tačkama vezano za vlast. A to je, ko kontroliše tržište droge u Srbiji, ko koga reketira u Srbiji, ko drži poslove, ko stoji iza projekta Beograd na vodi, ko dobija one najviše onih tendera na lokalu, čije firme su prisutni, ko vodi tu para ekonomiju Srbije, tu nezvaničnu, to su sve legalni poslovi, ali tu nezvaničnu sivu ekonomiju Srbije. Ko se bavi time? I također, recimo, bezbednosnim službama, da malo kažemo o tome ko tu kontroliše, kako se zloupotrebljavaju bezbednosne službe. Kada se uhvatite režima Aleksandra Vučića, u svakom segmentu vi imate neke mrlje. Bukvalno od svega, od prosvete, sporta, a niko se, mislim, čast pojedincima, čast medijima koji se time bave, ali većina medija u Srbiji ne sme time da se bavi, mi je direktno naređeno, nemojte time se bavite. Ja znam da je direktno naređeno jer i nama su naređivali, i nama su pretili, i nama su govorili nemojte da pominjete ovog, nemojte da pominjete ovog. Kao što vidite, evo moram da pohvalim Balkan Info, je ostao opozicioni i ostaćemo tako do kraja, ja se nadam, kako se zove, ali
trenutno u Srbiji postoji crna lista tema. A i ne samo to, radi se jedna druga stvar. Koriste spinove. Ubacuju preko medija teme koje trenutno nisu teme. To su najčešće neki spoljno-politički pritisci, hoti, fiktivni sporovi sa Hrvatskom, dešavanje u Makedoniji, državni udari, pučevi koje kakvi, da bi se mi bavili time, a da se ne bi bavili nečim drugim. Evo jedan konkretan primjer. Ajde. U doba kada su sudije, srpske sudije na Kosovu i Metohiji, polagale po naredbi vlade Srbije zakletvu pred Ustavom nezavisne države Kosovo, Vučić je izbacio spin oko predavanja generala Lazarevića na Vojnoj akademiji, što ja podržavam. Naravno, generali koji su ratovali treba da predaju budućim srpskim vojnicima i oficirima, jer je to prirodno, oni imaju iskustvo. I tome kako se NVO sektor i, ne znam, buni protiv toga i kako N1 napravio negativan prilog o tome. Onda su se svi bavili time, a niko se nije bavio ovom temu. I stalno on stavi neku kvazipatriotsku temu, ne znam, hrvatski ministar izjavio to i to, da bi pokrio nešto, a to najčešće nešto je vezano za Kosovo, zato što trenutno ono što Vučić radi izdaja Kosova i Metohije. Mi smo potpisali briselski sporazum kojim smo se odrekli dela suvereniteta na teritoriji Kosova i Metohije i ja se bojim da u budućnosti će Vučić ići na direktno priznanje nezavisnosti Kosova i Metohije. Te što imamo kad nam se javio? Može. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, poštovanje. Koje se nama? Ja sam sa Zvezdeljeva zovem. Izvolite. Ja sam penzioner Galenike, pa bih htjela da pitam šta će biti sa Galenikom. Nekad su Vučiću bila puna usta Galenike, nešto sad se o tome ćuti, i ako može o Piku Zemun. Toliko, pozdrav. Hvala što ste se javili. U vezi Galenike to je jasno. Galeniku je uništilo, uništile su stranke koje su vodile Galeniku dugi niz godina, svi mi znamo da je to SPS. Čudno je kako to da farmaceutska kuća koja proizvode lekove, koja je po prirodi stvari profitabilna delatnost, može uopšte da bude u gubicima. Može da bude u gubicima tako što se tom preduzeću kralo i svi to znaju. E sada kada je to preduzeće opljačkano, sada oni žele da ga privatizuju, prodaju i to i kao skandaloznu ideju privatizacije PKB-a stavljaju pod tepih, to će se tiho prodati na mala vrata dok se mi budemo bavili nekim državnim udarjem, nekim hotijem, nekim pretnju po bezbednost Srbije. Tako da je jasno šta je sa Galenikom. Jeste razmišljena kad uđete u politiku? Ne. Prvo, mlad sam. Dobro. Imam 29 godina. Kao drugo, da uđete u politiku, morate uđete u politiku sa nekim. Ja ne vidim sebe ni sa jednom od sadašnjih stranaka zajedno. A druga stvar, ipak ja smatram da čovjek da bi se bavio politikom treba steći neko iskustvo. I u redu je da mladi ljudi budu u politici, ali ja lično smatram da treba do 40. nešto da uradite, da imate neku biografiju u životu, pa onda ako želite s tom biografijom da uđete u politiku, ali da uđete u politiku da vam to bude prvi posao u životu, meni je to nekako degutantno. A i smatram da više mogu da uradim ne za opozicionu borbu, nego za sliku Srbije i informisanosti građana u Srbiji kroz novinarski posao, a ne kroz posao politike, a ipak je to nekompatibilno, tako da ne razmišljam da uđem u politiku. Tešo, šta ćete vi da radite ako dođe do smene vlasti? Koga ćete onda kritikovati? Pa ja se nadam sljedeću vlast. Stvarno, ja ne bi mogao da mi sljedeća vlast da toliko materijala za kritiku, ali evo ja garantujem, evo mogu da stavim ruku u vatru. Ako sljedeća vlast bude radila bilo šta loše, ja ću biti prvi koji ću reći i kritikovati ih i smatram da je to dužnost slobodnog novinara, da ne bude u talu sa ovim i sa onim političarima, nego da jednostavno i vlast i opoziciju kritikuje. To jest, ne da sam kritikuje, nego da daje medijski prostor ljudima koji kritikuju i koji imaju drugačije mišljenje u dovoljnoj meri. Tako da ako dođe sljedeća vlast i ako ona nastavi sa nekim od loših praksa ove sadašnje vlasti, što ja čak i ne sumnjam, ja ću tu sljedeću vlast kritikovati i ja se nadam da će to i moje kolege raditi. Da. Jeste li, ne znam da li koliko je narod upoznat sa tim da se danas, da danas političari plaćaju PR tekstove, ali ne hvalospeve o sebi, već uglavnom su to oni negativni tekstovi o njihovim političkim protivnicima. Da li je uopšte, vaše mišljenje, da li je narod svestan toga da se to zapravo dešava, da jedan tekst može da bude naručen i da bude novinar potpuno instruiran od strane nekog iz vladajuće koalicije? Pa tu je problem. Mlađi jesu svesni. Mlađi znaju i mlađi svaki mediju, čak i našem mediju, i vašem, i bilo kojem, pristupaju s određenom brojem skepse. Ko ih je platio, šta je bilo, možda to nije tako. I to nije problem. Međutim, stariji ljudi, penzioneri, oni su ipak odrastili u jedno drugačije doba, kada nije bilo medijskog pluralizma za vreme komunizma i kada ipak
kao što je istakao politički analitičar Đorđe Vukadinović, televizija, ako izuzmemo onu partijsku propagandu, šta je Tito uradio i slične stvari, u onom elementarnom smislu izveštavanja, recimo kako idu gradski prevozi, gde je podignut most, u elementarnom smislu su vesti bile tačne. I oni nisu navikli da imaju taj jedan kritički stav prema mediju. Za njih je to nešto strano novo. I onda oni doslovno gutaju šta im se servira. Tako da to je glavni problem, ali eto mogu da pohvalim sve više i ljudi među penzionerskom populacijom koristi internet, informiše se preko društvenih mreža, gleda YouTube, tako da se i tu situacija malo menja ipak. Šta vas ljudi najčešće pitaju? Evo, ajde da se koncentrišemo na priču o ovim starijim sugrađanima. Pa stariji sugrađani, uglavnom oni stariji sugrađani koji znaju za naš kanal, su već poprilično slobodoumni, opozicijono nastrojeni i poprilično kritični prema vlasti. Tako da nisam imao susret sa starijim sugrađanima koji rekli, a vi što napadate Vučića, jer uglavnom takvi ne gledaju YouTube. Igrom slučaju nisu na internetu. A generalno koje ljudi pitaju? Pa ljudi uglavnom pitaju pitanje vezano za goste, jer dosta ti gosti su onako idoli među tom populacijom, nekom mlađom, i onda me pitaju da li je ovaj privatno ovakav, šta kaže ovaj, šta kaže ovaj. Mada, moram da kažem jednu stvar. Najpopularniji gosti na Balkanofonu nisu političari, zato što trenutno u Srbiji, naročito na internetu i na društvenim mrežama, vlada jaka antipolitika. Ljudima je muka političara, muka političkih stranaka, poprilično su negativno nastrojeni prema političarima. I onda ovi ljudi koji su, recimo, nezavisni intelektualci, pisci, ljudi iz obaveštenih sektora i slični ljudi, imaju mnogo više pregleda na YouTube-u i narod mnogo više zanima šta oni imaju da kažu nego sami političari. Političari, čak i oni najzanimljiviji političari, kaskaju za pregledima na YouTube-u odnosu na sve ostale. Marka Vidojkovića, recimo. Da, Marko je, recimo, jako popularan i on je, recimo, spektakl uvek kad se pojavi. Ima onako dosta energičan, duhovit je, piše dobre knjige, ja sam pročitao par njegovih knjiga, ima dobar stil pisanja, on je, recimo, jedan od zvezda YouTube-a, ali imate i drugih, recimo, Milovan Brkić, Jelena Macić, Jugoslav Petrušić, ima i neki koji su za vlast, koji imaju preglede, eto, onaj Miroljub Petrović, on je dosta popularan, jako je, voli Aleksandra Vučića, tako da, ali uglavnom ljudi koji su im tako zanimljivi, kod kojih malo zabave, kod kojih mogu čuju neke informacije koje ne mogu da čuju kod ovih, a same političare, ono klasičnu političarsku priču, naš program je taj i taj, mi kada dođemo na vlast, mi ćemo to i to, nekako to narod sve manje interesuje. Je li imao neko od vaših gostiju možda problema nakon emitovanja vaše emisije? Pa jeste, imao je Đorđe Višekruna. Za Đorđe nam je jasno da je tišto kompletan problem. Milovan Brkić, ja ne mislim da su oni digli ruke od Milovana Brkića, da više, ne znam, jedino da ga ubiju. Nisam baš sigurno da se tako lako dižu ruke od nekog. Ma nisu digli ruke, ali jedino da ga ubiju, šta ćete, čovjek je beskompromisan, ne mogu mu ništa. Ali imali su neki gosti, ali ja ne bih mogu da otkrivam, jer onaj ko nije javno izašao sa time, ja ne mogu da ga ofiram javno. A oni koji su izašli javno, to je već poznato. Da, Teša, mlad ste čovek, ali pretpostavljam da se sećate predizborne kampanje 2012. godine, pre nego što je Srpska napredna stranka došla na vlast. Sećate li se koliko su se tada kritikovale neke stvari koje se baš u ovom trenutku, recimo, dešavaju? Pa evo, moram da kažem pre svega da je Aleksandar Vučić došao na vlast 2012. sa obećanjem da će poništiti sporazume, bojkot Edita Tahiri, u kojima je Srbija se odrekla dela svojih institucija i suvereniteta na Kosovo. Ne samo da te sporazume nije poništio, nego je otišao korak dalje sa potpisivanjem Briselskog sporazuma i sad se sprema da ode još korak dalje. To je prva stvar koju je Aleksandar Vučić obećao. Druga stvar, on je kritikovao kako su tada, što je on nazivao, žuti mediji izveštavali, medijska slika posle toga je bila još gora. On je obećao puno stvari, obećao je borbu protiv korupcije, kancelariju za brze odgovore. Obećao je nekih, ja se sjećam, Tomislav Nikolić je u kampanji obećavao 100 milijardi investicija u Srbiju u naredne 4 godine. Naravno, sve su to bile, ono, bukvalno laži. Ali, kada pogledamo njihov predizborni program 2012. i iza čega su stajali, mi sad ne vidimo ništa od toga. A jedino što vidimo su obećanje i odlaganje. Živećemo bolje, prvo bi bilo 2016. pa 2018. 2020. I stalno se taj datum pomera, a mi živimo sve lošije i lošije. Da, čini mi se da se sada nekako fokus, i čak i ovi mediji koji možda žele da kritikuju SNS, pa
Mnogo će lakše iskritikovati Tomislava Nikolića, da je Toma neko žrtveno jagnje u čitavoj priči, iako naravno nije, nije baš naivno jagnje. Toma je sebi dopustio da bude politički sahranjen. Kao što vidite, njega sad nema. Dobro. Njega je Vučić bukvalno preveslo. Prva greška Tomislava Nikolića je bila to što je dao ostavku na mesto na čelo predsjednika Srpske napredne stranke. Vučić ga je navukao na to da u kampanji to kaže, da bi eto kao Tadić je ostao na čelu stranke, ovaj nije, mada mi sad vidimo da je Vučić na čelu stranke iako je predsjednik, i da bi time naprednjaci ispali kao da će to voditi nepristrasniju politiku. Onda kada se to desilo, Vučić je iskoristio svoj uticaj da u potpunosti preuzme Srpsku naprednu stranku, jer do 2012. Srpsku naprednoj stranci je Nikolić bio mnogo uticajniji od Vučića, Vučić je bio to figura broj 2. I kada se to desilo, on je prvo što je radio, vodio hajku na njega. A kako je vodio hajku? Tako što je Vučić je plaćao naručene tekstove u Blicu protiv Tome. I svo vreme mandata Tome on je njemu snižavao rejting. Da bi od Tome napravio omraženu ličnost, neki opozicionari su tu pomagali Vučiću, da bi u slučaju da se Toma odluči da se kandiduje na predsjedničkim izborima, izgledi mu bili slabiji i da bi mu rekao: Tomislav, eto, znam da hoće se kandiduješ, ali vidi, ankete su mnogo lošije, ja imam veće šanse. Onog trenutka kad se on povukao, sad je on niko i ništa. Njemu je dao bukvalno neku crkavicu, neku kancelariju za odnose sa Rusijom i Kinom, ali Tomo od jednog političara koji je bio političar u jednom trenutku broj 1 u Srbiji, koji uspio da porazi Borisa Tadića na izborima, jer je Toma ga porazio, nije ga Vučić porazio, da postane marginalna politička ličnost. I meni je zaista žao. Ja bih voleo da Toma napravi neku svoju stranku, da se vrati u političku igru, jer ipak postoji deo ljudi u Srpskoj naprednoj stranci koji se ne slažu sa sadašnjom politikom Srpske napredne stranke, koji su ipak malo veće patriote, malo više proruski nastrojeni, koji ne prihvataju izdaju Kosova, ali koji nemaju svoj glas, a koji zato što mrze opoziciju po inerciji glasaju za Aleksandra Vučića i SNS. Ja bih voleo da ti ljudi imaju svoju stranku i da malo imamo veću količinu pluralizma na političkoj sceni Srbije. Dobro, i u naprednoj stranci ste znali da postoje dve struje. Vrlo je onako to transparentno. Ovi su Tomini, ovi su Vučiće. Ali je sad ova Vučićeva struja toliko jaka da je ove stavila u peti plan. Ja se nadam da će se ovi... Restrikcija za Tomine. Pa restrikcija za Tomine i deo Tominog tabora je prešao Vučićeve, deo ovog tabora Tominog sada ima veliki problem, kao gospodin Fototoni koji ima ogroman problem u Srpskoj naprednoj stranci, na koga i Vučić vrši pritisak, a zato što iste Tomine struje, zašto je nezadovoljan kako se vodi politika. Ko je taj Fototon? Pa on je, mislim se zove Aleksandar Nikolić, on je bio sekretar u Ministarstvu odbrane, on je bio jedan od članova i trenutno jedan od članova predsjedništva SNS, a on je jedan od ljudi u Srpskoj naprednoj stranci koji se ne slaže sa politikom Srpske napredne stranke, ali koji je kao tu kao talac Aleksandra Vučića. Da, niste mi odgovorili na pitanje da li imate utisak da kada neko od ovih medija koji nisu opoziciono nastrojeni, kada želi da se prikaže kao neko ko kritikuje vlast, da se Toma Nikolić stavlja u prvi plan. A stavlja se, zašto? Zašto Vučić je to tačno? Tačno. Vučić ima običaj jedan, a to je da napada sobstvene ministre preko medija. Zašto? Jer on zna da narod mora nekog da mrzi u opoziciji. Situacija jednostavno nije ružičasta. Postoje realni problemi i narod mora nekog to okrivi. A ako će već nekog da krivi, bolje je da krivi nekog drugog ko nije Vučić. Tako da on konstantno, toko svih 5 godina, napada sobstvene ministre u vladi, napada Tomislava Nikolića, napada Zoranu, svoje koalicijone partnere, Vulina, pokušavajući svu mržnju javnosti je prebaci na njih. Uspeva li u tome? Pa uspeva, i ne samo to, postoji nešto što se zove prihvatljivo opozicionarenje. To je kada ste vi opozicionar, a dirate sve sem Aleksandra Vučića. I to je dopušteno i nekim dnevnim listovima, dopušteno je i određenim političarima, i onda su oni kao opozicioni. A u stvari oni nesvesno rade za Aleksandra Vučića, jer mržnju javnosti preusmeravaju sa predsjednika, trenutnog predsjednika, bivšeg premijera, na druge figure koje nisu toliko bitne figure u državi, jer znamo da on vodi konce. Da, i ova situacija sa opozicijom koja se predstavlja kao prilično loša, o tome ste pričali na početku našeg razgovora, pa da se ide nekom linijom manjeg otpora. Hajde, nećemo, vidite šta se dešava u opoziciji. To nam se predstavlja u posljednje vreme vrlo agresivno u mnogim medijima, da je potpuni raskol opoziciji, da tu niko nikoga ne poštuje, pa se vraćaju neka podsjećanja, međuljudske odnose i tako dalje, da bi ljudi rekli: pa dobro, ajde da od dva zla biramo manje.
Pa jeste, pritom ja ne mogu da kažem, i pozicija nije na svom nivou, baš na svom nivou zadatka, ima puno sujete u opoziciji, svaka od tih stranaka iz opozicije se 500 puta raspala, ima tu puno raskola, deo opozicije i služi interesima Aleksandra Vučića tako što glume lažnu opoziciju, ko su, nije ni bitno, nek sami odreče gledalci. Da. Ali sama opozicija daje puno materijala Aleksandru Vučiću za kritiku, nažalost. Nažalost je situacija takva, ali šta da radimo, mi nemamo drugu opoziciju. To je što nam je. Kakva je, takva je naša. Da. Naša je, da. Da. Hvala tešno na izdvojenom vremenu. Ja se nadam da ćemo se viđati u nekom narednom periodu. Jer eto, mladi ljudi koji nemaju problem da iznesu svoje mišljenje, nema ih baš toliko mnogo u Srbiji, ali ih je sve više, čini mi se. Raste taj broj. Pa ima ih naročito na društvenim mrežama. Ja bih želeo da izdvojim mlade ljude koji su na Twitteru, recimo, ili na Facebooku. Oni vrlo hrabro iskazuju svoje političke stavove. Pa i Vukinu profile. Da. Dešava se i to. Dešava Nije se. Nije smješno, ali eto, od muke da se da smijemo nad nekim situacijama. Mnogo hvala još jednom. Hvala. Poštovani gledaoci, bilo bi ovo sve što smo pripremili za današnje izdanje naše emisije. Ja vas pozivam da i sutra od 10 časova budete uz program naše Balkan televizije i naravno želim vam da ugodno provedete ostatak dana kao i uvek uz ljude koje volite, ali ono što je važnije, uz ljude koji vole vas. Doviđenja.